I pozdrav svima, ja sam Simi, dobrodošli ljudi u moj novi video. Evo vidi, bow! Znači ljudi, dobrodošli u novi klip, danas sve vidite u naslovu videa, znači ne moram ništa da vam govorim. Idem kod Mihajla Madića, znači idem da upoznam Mihajla Madića uživo. Pričali smo na Omi TV milion puta i prošle godine i ove godine o raznim stvarima, o raznim problemima. Nekad su ti streamovi bili onako stresni, nekad je Mihajlo ono samo kuko nešto. Tako da ljudi moji, ide brat Simi sa Zokijem da popriča malo. Eo, bidi bow! Tako da ljudi moji, pre svega ostavite like ovaj video, to jest ovaj vlog verovatno izbacujem na čemu to kanalu. Tako da ljudi moji, svi udarite subscribe, znači hoću ovaj kanal da dođe što prije do 200.000. Svi crveno ono dugme, uključite zvonce, znači na čemu to kanalu. Tako da eto ljudi, like to obavezno video, da pokušamo recimo, ne znam, ne mora puno lajka, mislim, nisam izbacio dugo vlog na čemu to kanalu, ali nek bude 20.000 lajka, super. Tako da ljudi moji, evo ga, ja sam se sredio, ovo ono za Mihajla Madića, evo, bidi bo! I naravno nosim laptop, pošto ljudi ne može streamovi da čekaju, znači tu je laptop, streamovat ću vjerojatno iz hotela, pošto sve ćete čuti, znači nisam htio, vjerojatno neću spavati kod Mihajla Madića jer neću da smetam toliko, razumete ono, tako da eto ljudi, sve ćete čuti, idem ljudi ja sad da se nađem sa Goldenitom, znači ne idem, sad moram ići sa securityjem jer jebi ga Zokana, znači ubit će me, tako da ljudi moji, čujemo se kad se vidim sa Goldenitom, ćao! Kako da popizi, bro, malo prljava kamera, ljudi moji. Evo ga, ljudi, Gogi, znači evo ga moj bodyguard. Sad ćemo da ga vidimo, zašto, gde moj laptop? Buraz. Gde ti laptop je, evo te vidite? Evo ga. Evo, bidi bol! Evo ga, ljudi, bodyguard moj Gogi. Šta ima, bro? 30 kila. Brate, nema ništa. E, morat ćemo ići negde prvo jesti, ja gledam koker. I tek ustam majmune. Čemu to? Ljudi, idemo polako do Piruta! Evo! Ne sve riz auto? O, čoveč. Skoro si udario, ali bez prnje. Pa što mi nisi rekao, čoveč, ja ne znam. Ljudi, sad ćemo da ga ovdje zaokrenem, a? Da. A gde ovdje trnje, da sjemem auto? Pa vam treba. Da ću morati kod tebe, mamo. Znaš koliko nam treba do Pirota? 5 sati. Meni Ćale kaže, ljudi moji. Meni Ćale kaže, ubiti. Vi idete na pola puta do Turske. Znaš ti da ćemo preći 800 km, to ti je pola puta do Turske. Nemoj zubavati. Do tamo i nazad 800 km, tako mi Ćale kaže. Znači, ljudi, ja nikad u životu nisam vozio kutri ovako daleko. Najviše sam vozio do Subotice, smo išli do... Vidi, ležeći. Ovo je onaj mini. Znači ljudi, do BG-a, do Subotice sam išao, ali sad Pirot, brate, baš treba jebate let. Znači 4,5 sata, ljudi moji, ako nas negde policija zusti, bit će problem. Pošto sam čuo u Pirotu mnogo policijima. Se. Ma da, Leskovac, Pirot, oni iskaču iz žbunja, oni skoče i naskaču. Daš 2E i... Da, ljudi, idemo, hoćemo jesti onda negdje, a? Pa ako želiš ti, pekari nešto. Neka pekarica, nešto, pa se čujemo kasnije. Ćao! Evo nas ljudi, idemo polako ka Beogradu, znači treba nam još 10 minuta do BG-a i onda još do Pirota, ljudi moji, 3,5 sata, znači nisam nigde stao da jedem, zato što konta sam možda ljudi na pumpi nekoj da uzem neki sandvič, ovo ono, jer nemamo vremena, sad je ljudi već 4 sata i glupo mi da dođem kod Mihajla uveče u 9, evo te leta, tako da ljudi moji, a gledaj ovdje na put neki, to jest putovi na radu, na radovi na putu. I da ljudi, prije nego što dođemo, to jest u Pirotu, moramo oprati auto, brate, glupo mi prlja mi auto, čoveče. Znači ljudi, morat ćemo oprati negdje auto. Tako da vidjet ćete ovaj ceo vlog, znači lajkite obavezno klip ako želite. Još tako neke vloga na čemu to da izbacujem, pošto ono, nekako mi je ovaj vlog baš za čemu to, razumete, jer ono, tako da eto, ne želim. Snimo joj malo. Znači non stop radi neke rade, ovdje na autoputu, stalno nešto, i da i kad smo išli u Suboticu isto i tamo. Mislim, respekt za Srbiju, stvarno. Ali stvarno, ljudi vidite da stalno radi. Evo naš ljudi, na naplatnoj rampi za Beograd. To je ulazak u Beograd. Znači imamo još dosta da vozimo, da idemo do Pirota. Također ljudi, ja sam skoro zaboravio Mihajlu Madiću da javim da dolazim kod njega. To je rekao sam mu da ću doći, ali nisam mu rekao da sam krenuo, tako da moram mu javiti da sam kod njega za 3 sata sa Goldenitom dolazimo, tako da ljudi moji. I vidjet ćemo za spavanje, ne znam, šta ti misliš, da li da spavamo kod Mihajla? Neće pustit Ćale. Da ljudi, Zoki neće, a brate u snu nešto da urade Zoki. Zjebam se, dobar je čovjek Zoki, zeznam se ljudi, ja malo. Tako da vjerojatno ćemo uzeti neki apartman ili hotel, vidjet ćemo. Samo imamo koliko ovo izađe. Dobar dan, dobar dan, dobar dan. Ano je policija. Koliko je, 250? Bukvalno, jasnije. 240, to je to, u redu je. A ne treba.
Ali najče kad kažeš u redu i oni ti daju opet, pa jemo te lepe. Snim policiju. Evo nas ljudi, znači prolazim pored policije, imamo 10 kila kokaina. Wow. Tako da ljudi moji, to je to otprilike. Znači, čuvamo se na pumpi, pošto ćemo ići na pumpu da jedemo. Jer ja sam stvarno gledan, ja nisam ni doručkao, kako sam ustao, istuširao sam se, spremio sam se i to je to, bukvalno krenuo, a već je sad 4 sata, znači kasno sam ustao zbog streamova, streamam ono do 4-5 ujutru i onda ustanem kasno, tako da ljudi moji, morat ćemo, ej, u McDonald's, da li imamo Meku, a? Oš. Onda će palit stomak, podrigivat ću ko onom u Turskoj, nemoj. To je to ljudi, vidjet ćemo, čao, čujemo se. Evo nas ljudi, ipak sam odlučio Meku da jedem, znači tu se nalazimo na pumpi. I polako ću sad zvati Mihajla da mu javim, jer glupo je čovječe, nisam mu ništa javio, znači sad ćemo ga ljudi zvati na Instagram, video call, samo da nađemo gdje je Miki, Miki, Miki. Juče smo se nešto dopisivali, dao mi adresu njegovu, tako da, evo ga Mihajlo, adresa je, dobro, da ne govorimo, naravno. Idemo ljudi, evo ga video call sa Mihajlom Madićem, da vidimo calling, ne znam, možda i spava čovječe, znači on ljudi dok kasno bude na kompu, sudali se među me. Evo, što jeste? Nešto. Vidjet ćemo. A ne cringe-aj sad. Hvala ću ljudi da je nejavno. Šta ulaziš sa video pozivom? Oćem kurc. Ljudi, Miki se nejavlja, tako da zvaćemo ga kasnije. Znači, zvaćemo ga kasnije. Evo, jedan screenshot. Oće kurc. Evo, nije problem. Ljudi, dobili smo, znači, besplatne maske od Burazera. Znači, snim je ovu pumpu, najjača pumpa, brate. Petrol, mislim da je, WC pumpa, prodavnica. Znači, ljudi, pošto nam treba za Mac maska, tako da besplatno smo dobili bukvalno 10 maski. Evo, Gogi, tebi. Hvala, brate. I ja vas imam. Sad ćemo nešto da pokazamo, sve ćemo tu ljudi u baštu, ono baš da bude GG. I ćemo se kasnije. Ajmo. Ovdje. Šta ćemo, ćeš ti jest, moraš nešto pojesti. Pa uzit će nešto, ne znam šta, brate. Lazi na kasnije gotovinu kartice, da platite ovdje samo za platne kartice. Ajde, vidjet ćemo ovdje. Pa snimam. Pa sebe snimam, ne snimam vas. Pa cringe, evo ljudi, Mihajlo me zove. Jel? Mihajlo Madić. Mihajlo, brate. Eto nas, Goldeniti i ja smo krenuli, tu smo za 3 sata. Za 3 sata ste tu? Da. Što? Ajde, čekamo, možda mi tekli. Brate, ajde, uključi video call, uključi video call. Ajde, ajde, evo, odmah ćeš šta se gleda meni. Ljudi kažu da već fanovi čekaju, GG. Evo ga, Miki, brat, znači ljudi, tu smo za 3,5 sata otprilike. Jesi ljudi! Sedi. Ajde bro, čujemo se, naručujemo u McDonald'su sad. E, čekamo. Ajde, ajde, ljubite brat. Ne, čekate, Joki Poki. Joki Poki, to je Joki. Na spavanje ih sve pošalje, ajde, čujemo se, Miki. Ajde, čekamo te, brate. Ajde, ajde, ćao. To je to ljudi, znači Miki je presrećan, kao što vidite što dolazimo. Da li želite da nastavite? Da. Znači, stavili smo, da vidimo. Znači, uzet ćemo, ja ću uzeti sebi, brate, samo sekund, burgeri. Uzet ću sebi dva cheeseburgera, šta ti? Isto, ajde. O, vidi, nema cheeseburgera. Kako nema čovječa? Vidite, stvarno nema cheeseburgera čovječa. Ma Big Mac, smara. Jevo te, lede, ali mogući, mali burgeri, evo ga. Hamburger, cheeseburger. 4, jel tako? Da, 4 komada ćemo uzeti, ljudi. Prilagoditi, pomfrita, 2 srednja. Može. Možete dodati još sastojke, kako meso gledamo? Što se iskrenžuo, brate, uđi u pomfritu. Sačuje promjene. Četiri cheeseburgeri, dodati u poručbinu. To je to ljudi, uzeli smo 4 cheeseburgera za sad. Samo da snim kako se pravi cheeseburgeri. Da smijem? A molim, otvori da vidim. Ne, ni slučajno, ni slučajno. Ej, jebiga, ja sam ljudi da snim kako se pravi cheeseburgeri, ali ništa toga. Dobro, da, evo. Evo nas ljudi, sedi smo malo u McDonald's da pohasimo, znači uzeli smo po 2 cheeseburgera, ovaj pomfrit, znači prelivenim ovim sosom, znači ovo je ljudi grmljavina i 2 koce. Tako da ljudi moji, ajde da vidimo kakav je cheeseburger sa pumpom. Da li je svež? A znači uvijek stavi jedan krastavac, to me najviše nervira. Zašto? Ja, evo, pravim peticiju da Mac stavi 2-3 krastavca, čovječ. Opasno. Znači ljudi, vidimo kakav je pomfrit i ovaj sos. Snimi sos, vidimo. Ljudi, pogledajte, ovaj sos sirasti. Majo. Ovo grmi ljudi, ovo. Pocrnik ide na kraj, ali ne vezi. Ali vidimo sad.
Ništa, ljudi, idemo da jedemo Gog i ja, pa se čujemo kasnije. Na spolje breskvice! Ovdje mogu kako hoćeš da vozim, znaš? Ozbiljno? Pa nema ono, mogu se to besti. Ajmo, stop, si! Na spavanje! Čudo. Vesta. Ljudi, znači imamo još baš vožnje, jedno, još 3 sata sigurno. Malo smo više pričali, sad znači upoznali smo se s nekim burazerom, radi na pumpi i pričali smo s njim ono jedno 20 minuta. Tako da ljudi moji, malo kasnimo, ali dobro, čekuje nas. Ne samo Mihajlo, znači Mihajlo znači, na video call je ono, brate, snimio jedno 15-16 dece, 15-16, cringe. Baš dosta dece je snimio ono, znači već mu ispred kuće dolaze, tako da ono, bit će mi tap, gleda ovo. Ali se prebacio odjednom Sadović Petrol, jebem te usta. A to ubica neka nema. Ništa ljudi, čujemo se kasnije malo, čao. Evo naši ljudi, idemo polako ka Nišu. Ovaj, snimamo i tunel, opasno pa ljudi moji. Znači, prvi put ide, brate, u Nišu, ono, mislim, put ka Nišu i to, nikad nisam vozio. Ovaj, brate, dobro, ovaj, tunel, čovječ. Se sija i evo to već. Uskoro pesme, ljudi moji. Idemo ljudi polako, imamo još malo da putujemo, pa napokon, ne znam gdje da parkiram auto, da li da ispred Zokine kuće, neko će spaliti auto, ljudi moji. Nefanovi će gađati kamenjima. Opa, rupa, nisu ni vidio. Dobro da nije palo. Ljudi, ili ćemo kod hotela, znači razmišljamo dosta da kako se zove, šta radiš ti, stvarno? Sjemo kameru. Razmišljamo, Gog i ja, da uzmemo neki hotel, pa onda da prespavamo tamo i da streamujemo, zato što ono, nećemo da smetamo, znate, ono, ja streamam oko 12, ne znam kada će Gog i onda bolje da uzmemo lepo hotel i to je to. Ništa ljudi, idemo dalje, putujemo, pa se čujemo kasnije. Ća, na spavanje! Rekla mi je, rekla, da će da me čeka, pa je ko prođe. Evo nas ljudi na pumpi. Sad ćemo Gogi i brate da sipamo ceo rezervuar da napunem. Znači ljudi, 60 km mi još ostalo, tako da ajmo sad. Znaš koliko trebaš da spremiš sad para? 6.000. 6.000 treba da vidiš. Yeah, bolet. Svi iz tipsa. Ljudi, ajde zajedno, ajde snime ovo kako sipamo. Ajde, ja ću sipati. Hvala Bogu, neću ja. Ajde te tvažu. Čekaj. Ajde. Evo ga ljudi, znači do kraja punimo. Samo ne znam koji je, znači ljudi, ovo je Euro BMW taj, a ovo je Euro Diesel plus BMW. Euro Diesel. Da. 1.9K, vrat, će izaći, sigurno. Jebi ga, ljudi moji. Ako želite kod Mihajla, ovo, šansa. Skupo je, vrat, ići kod Mihajla Mladić. Bukvalno na drugom kraju od mene. To ljudi moji, ne znam sad gdje se tačno nalazimo, ja mislim da je neki gornji Milanovac ovo ono. To je kutrica, GG, doći kod meni, pobedi best friends. Ljudi, like the stream, to je stream. Evo vidi, bom na spavanje! Spavanje, 4.500 brate za sad. 5K brat. Donacija 5.000. Idemo 6K. Da nema donacija, ne bi imao sad za gorivo. Ja brojim 6K. 6K? Znači idemo do kraja, ja mislim da će jedno 9.500 ispasti 100%. 6.000 ljudi za sad. Znači za nekih 2,5 sata smo kod Mihajla Mladića, ali što je pored, već čekaju fanovi, znači već ono dosta kidara na spavanje čekaju kod Mihajla, tako da GG. Evo, već mi pišu ljudi da si krenuo kod Mihajla ovo ono. 8.000 vraću. Nemo, dok nećemo ovo ići. 8.300, 8.500. Au, brate. Puno para. Nestaje. 9K. Sad će na 9860, ti kažeš. 9,5. To je to. Pogodio, brat. 9,5 hiljade, ljudi. Sad će ovako kucne. To, Gogi, brat. I jo. Daj malo da uzmemo toga, da je. Znači, ljudi, najveći miris, brate. Miris. To je to, ulazi u auto, brate, i cepaj. To me zanima, kad bi ušli samo u auto i otišli. Šta mi dođe na ovu kuću, ovaj sud za 2 godine, ekstra. Ništa ljudi, idemo da platimo, ajmo.
Ali je prljava. Ali je prljava, nego starša prljava, snima mene. Ljudi, znači još sat i 10 minuta i stižemo kod Mihajla. Znači sat i 10, ajde molim te to fokusiraj, sat i 10 minuta. Tako da ljudi moji, GG, ono, put je za sad super. Bilo je, ja mislim, kad smo ulazili polako iz Beograda, kad smo izlazili, tad je bila baš gužva. Ali ovako sve super, gledao oko seljak. Će bijem želim. Tako da ljudi moji, eto, za sad vremena smo u Pirotu. Za sad, polako ulazimo u Niš, ja mislim. Polako ulazimo u Niš. Oko 15 km. Znači da, za 15 km smo u Nišu i onda od Niša do Pirotu još sat vremena. Tako da ljudi moji, prije toga, kao što sam rekao, opraćemo auto. Kupit ćemo nešto Mihajlu da ga iznenadimo, ali opet sad je ljudi već 7 sati. Znate pola ljudi... Pola 9 smo tamo. Da, nije, tamo smo u 8 i 10, kod njegove kuće. Ali ne znam, ja bih volio da mu kupimo nešto da ga iznenadimo, ali ne znam šta možemo, brate, rade samo ono radnje, čipsevi, smoki, to, šta je to vam kupujem? Šta bi mogli? Boki, jedan smoki. Da. Jel imaš, a sam pljuno odletelo u Bugarsku. Jel ima, brate, shopping center u Pirotu? Vjerovatno, da. Misliš? Eto ljudi, ako bude imao shopping center u Pirotu, uzet ćemo mu neku majicu, nešto ono, neki kačket za streamove. A koja je veličina? S, X, ja mislim da, ne znam koliko je on burazir moj. Ja sam prvo hteo da idem sa Goldinitom na Vašar u Pirotu. Jer dosta ljudi mi je govorilo, svi mi dođi u Vašar na Pirot da snimaš klipa, ono, ja sam teo, ali su ipak otkazali Vašar zbog virusa. I onda mene Mihajlo, ajde brate, dođi ipak zbog mene, ono, i onda rekao, ajde da ispoštujemo malog Mihajla, da dođemo kod njega. Tako da, eto ljudi moji, to je to. Da snimimo neke klipove za njegov kanal. Ja sutra idem u školu 1. septembra, tako da ću to snimiti, a to vidjet ćete. To je to, neću da smaram, čujemo se kad stignemo u naperionicu. Pirot! Puca, brat, bre! Kako je prljavo, brate. Da, ljudi, baš je prljav auto i stakli i sve, ali... Znači, onda za pola sata smo u Pirotu, ljudi moji. Ljudi, stigli smo napokon u Alanju, zjebam se, nije Alanja, ljudi moji, stigli smo u Pirot, znači evo nas kod operionice i sad ćemo da malo operemo auto, pošto ljudi, stvarno mi je prljav auto, ono, 5 sati sam skoro putovo i one bubašabe i svašta me napaklalo na glange. O! Samo da imamo, ljudi, prvo 20 nijera treba dobaciti, gdje su mi pare? Gdje su pare? Gdje su moje genge? Ljudi, ja ne mogu da nađem 20 nijera, gdje mi sad sam uzao, brati? Čekajte ljudi, brzo, gdje mi 200 dinara? Evo ovako, znači, dobrodošli, bacite žeton. Ček, moramo mi prvo, ili može pare, ne može? Ovdje ljudi, žetoni samo, evo kako. Ovdje se menjaju žetoni. Ubacite menjašnicu, znači za... Ajde, staj ovaj Pirot. Gledam se ljudi, Pirot, znači, prošli smo kroz centar. Ne mogu da vam opišem koliko je lep centar Pirota, znači, s čim operem auto? Jeo malo, jeo malo, jeo! Ljudi, pao mi je jedan dole skroz. Evo ga, evo ga. Evo ga. Koliko smo dobili? 4 žetona, GG. Ekstra, ljudi moji. Ajmo, znači, ubacujemo žeton i dobijemo koliko. Dobro. Koliko dobijemo? Gdje to piše? 50 dinara. Još jedan. 100 dinara. Ajmo, aktivna pena, ljudi moji. Ajmo sad. Šta je ovo jebote? Ljudi, šta je ovo ulje? Šta je širo ti jebote, li? A ovo je dobro čoveče, gledaj ovo. Ovo bolje nego kod nas, brate. O ljudi, mislim ima ovo i kod nas, ali živ, ajmo brzo. Znači, auto je previše prljavo. Kako je dobro, brate. To je to, stavili smo aktivnu penu i idemo poslije toga u centar da vidimo da li možemo nešto da nađemo, da kupimo Mihajlu neku majicu, neki šorc, ovo ono. Tako da ljudi moji, gledajte, znači baš su lijepo čisti, putrice za sad i to je to. Čujemo se kasnije! Ljudi, oprali smo autić, znači jebi ga, nismo baš sve skinuli sa njega, vidite, imaju još ovdje neke zebancije, ali ono, bukvalno na brzinu smo oprali, čisto malo da bude čistiji. Tako da ljudi moji, idemo sad u centar Pirota. Čujemo se. Evo ćemo u Rodu možda, a? Ima tamo možda nešto skupi. Bolje u tržni centar ako ima. Pitat ćemo. Ajde vam prvo u tržni centar. Ajde. Tako je najbolje. Car tour. Ajde. Evo ljudi, zove nas Mihajlo, sad smo stigli, znači već je pola devet. Samo dvijemo. Mihajlo, bro! Miki! E, alo. Čekaj, ne čujem te. Ko me priča, bre? Ne znam bro, ne čujem ti. Ajde reci. Ajde, zovem te kasnije.
Ljudi, moramo se, ne mogu sada pričati zašto mi ne radi speakerphone, ne znam s kog razloga. Znači, ljudi moji, odlučio sam Mihajla da počestimo, da mu kupimo neku trenerku ili nešto, neku majicu, znači ovdje radi neki shopping centar. Gde si Simi? Gde, brat? Kudeli si? Tako da, ljudi moji, ovdje baš u Pirotu pričaju pokolno drugi jezik, znači, mislim, respekt za to, ali kudeli si, dojka još sana, ne jedna glink, ja ništa ne razumijem to. Tako da, ljudi moji, idemo sad u shopping centar, ja mislim da radi do 10, znači, stvarno, Pirot je prelep, 10 od 10, ljudi, snimi malo ovako, pogledajte, ljudi, ovo, znači, evo, ima za hasove, znači, mnogo je živ grad nekako, mnogo je živo sve. I to mi se mnogo sviđa. Može, može, ajde, naravno slika. Goldenita. Znači, ljudi, pogledajte centar, baš je ono nekako života ima, čovječ. Znači, baš je GG. Daj mi neki fore, kako si pričao Pirotu? Naprimjer, gdje će idemo, šta ja će... Ja sam inače ljudi 2 metra, oni 2.50. Gdje će idemo, šta će raditi? Gdje će idemo, šta će raditi, daj još nešto. Joni, daj ti nešto. Kudeli si, Mugi Andi. Mora nam vej. Brate, gdje ima da kupimo neke majice za Mihajla? Ovo me zagrlo. Moj brat, koji si gledeš? Da, 6 ekstra. Gdje je na sportu? Tamo, na tamo malo. Vidimo se, brat. Ajde, možeš ti? Može, može, naravno. Prekidaj cale. Ljudi, evo ga, znači, pogledajte, ovo isto u centru se nalazi neke kao karikature da se igraju deca. Ovdje ima laguna za Mihajla, pošto Mihajla vole da čita knjige, tako je rekao jednom Nomi TV. Ne znam da li da mu kupimo neku knjigu. Da. Tako da, ljudi moji, evo ga, ekstra sports, idemo da mu kupimo. Šta da kupimo? Majicu, trenerku ili? Brate, neku majicu, onako Nike nešto. Misliš? Bilo bi baš brutalno. Aj, ljudi, idemo u ekstra sports da iznenadimo Mihajla, da mu kupimo nešto. Masku nismo poneli. Ma ko veruje, ovdje u Pirotu niko ne veruje to. Evo ga, ljudi. Pes veličina. Inače, ljudi, ja sam se pohvalio, to jest ne pohvalio, nego počastio, znači kupujem ovaj kačket, zeleni, kao što vidite. Znači, gledamo, brate, kupujem ovaj zeleni najkačket i kupujem, ljudi, ovu majicu neku, ne znam koja je marka, ali ne bi. Tako da malo da promenim malo fit, brate. Evo, vidi, bom, vas, ovdje. Dobre, polako, slikamo se fanovi. Evo, ljudi, kupili smo ovaj duks Mihajlu, vidite. Znači Adidas, prelep je, i uzeli smo ovu majicu, da vidimo, da, NBA, tako da GG. Ajde, ja sam se pohvalio, ajde čače. Vidimo se, bro. Može, ajde. E, o, što ti, pa ne slikamo to? E, o. Evo i devojke. To je to, Gogi. E, ovo, Miki i Maka, Lenov. Čekaj, tražimo broj. Snima mene sad. Pa mislim da je tamo gdje su. Zovi ga. Neće izlupat neko auto. Eno ga, Mihajlo. Gdje je Mihajlo? E, ljudi, stavit ćemo ovdje auto. Nadam se da mi niko neće ništa raditi. Opa. Moj brat, da si gdje je moj brat, bre? Šta ima Miki? Gdje si Mihajlo legendo, jevo te legendo? Gdje je Miki, bre? Šta ima? Kako si, Miki? Dobro, čekao sam da sva, bre. Kako si me čekao? Upala! Pa mnogo, brate. Ko da sam moj cijelo, brat? Šta ima? Ma ništa, brate. Evo ovako, idemo, brate. Prvo poklon. Ajde, uključuj plice, vamo. Znači, plice! Evo, ljudi, sad ćemo jedan poklon. Upala! Ajmo, odavde stani Gogi ovdje. Ajde, bro. Jebote! Ljudi, evo ga, poklon za Mihajla Madina. Malo nazad, malo nazad, malo nazad. Ajmo! Ujebote, konj! Konj! Evo ga. Obuci odmah, vidi da ti dobro stoji. Skini tu loto i to je stoji. Ajde. Držite. Znači, ljudi, gledaj bliče, snimu burazere. Ajmo, znači. Ne! Spavaj, bebe. Bebe, spavaj, nemoj tako. Aj, vidi, da se dobro stoji. Hvala, Simi. Karla je, ljudi, stvarno GG uživo. Znači, dobro. Čekaj, ne, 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 odavde, odavde. Juri ženski je bilo. Odavde, odavde, odavde. Evo, ja sam zbunio. Ne, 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 čekaj, čekaj. Pritiši. Pomozimo da slušaj. Evo ovako, čekaj. Čekaj, bro, stani. Evo ovako. To je to. Ajde, imamo, ljudi, da li mu dobro stoji. Ja sam uzem. Sad ne znam da li je to GG.
Opa. Aj bro moj, morat ćemo gošišati neki opusni frizur. Da, da. A Mihajlo isto visi neko ja, čovječ. Da. U što je ovo? Ja metar 50. Gde vam se? Evo vesel. Poraste. Gde Zoki, će mi ubiti? Evo. Evo, dobro mu stoji. GG. Tamo ljudi. Evo se većina. Evo, juzu sam ti, ovo majicu. Sviđa majicu. Dobra. Daj da vidim. Gde stavim? Sam ja dao nekom nešto. Ljudi, znači brat Mihajlo tu s nama. Idemo sad malo u kuću, idemo da streamujemo, može? Znači idemo da streamujemo ljudi, pa se čujemo. Ljubi ga, brat. Ćao. Ćao. Možeš tu si mi, Gdje ovdje su kreni? Prvi susret ljudi moji. Nemojte, zato su neko tako, evo. Bolje ovo mu ispred ograde, evo. A ne ste što? Pa ne znam, možda neko uzme. Brat G. Šta da uzme? Nemojte, brat G. Neću brzo vozit po lakuću. Dobro, što smo radili? Vi go ovo. Sutra mora 8 ujutru u školu, pa mi ispratiš. Provozite se i dođi posle vama. Da, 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 doćemo za nekih 10 minuta. Ajmo! Dobro je ljudi, nemoj. Evo ti koji meni srce stalo. Niki, brate, veži se prvo. Ljubite, brate. Ja ne mem da vozi, čekaj. Stani. Ne mogu bez ovo, kako se zove. Miki se, veži se, bro moj. A ne mem da se veži. Znači, ljudi, Miki se nije vezao, jebote, bilo ovdje. Uf, jebote. Čekaj, ovdje stop za vamo. A znaš što je fura trče ovi jebote, neko ne do boga. Da, ovdje, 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 ne smijem. Deco! Viš šta radi, viš šta. Jebote, trčat po putu, udarit ću vas nešto, jebo, mamo. Ide! Ja! Trutuarom! Strašno. Ljudi, deco se malo jebi ga previše su uzbuđene. Koliko ti trebalo putiš, od kad si krenuo? 4,5 sata, Miki, brate. Jebote, koji. Mnogo, mnogo. Beži se, bro. Daj mi da snimamo odavde, a? Kako se beži? Znaš ovo pesmo, Miki, ne? Pitala oca, pitala majku. Rekla mi je, rekla. Ljudi, tražimo hotel, ne možemo naći, čoveč. Treba nam centar, brate. Rekla mi je, rekla, da će da me čeka. Čekaj da imamo koju pesmu još Miki zna. Ne znaš, brate, Irinu Šajk. Ma ne pratim, ja pratim narodne, brate, od sina na... Ne znaš, a ko ne znaš ovu pesmu, ovo moraš da znaš ovo mi do donacije. Ne vidim. E, ljudi, ko prati streamove zna ovu pesmu. Ova, brate, ovo mora da znaš. Pepa Johnny. Znam. Jasno. Indira. Uvijek ću govorit. Ne vraćaju se prošle godine i samo ponekad kad sve to nestane. Ajmo, ajmo, ajmo! Ja osjetim da su tu srate mir u prolazu. Jed, dva, Miki, evo! Sreća na prilom jedne ptice slomljeni krila. A da poljubiš da se tiše, pa za tobom uzdiše. Gde su sad oni dani kad smo bili nasmejani? Nećemo dve more. Tu smo sa Mikijem, bratom. Gdje ste, braćo? Znači, ljudi, noć je, nažalost, ne vidi se dosta, ali to je to. Vozimo se meni sad srce, malo. Ljudi, srce mi stalo da upoznam nekog najjačeg youtubera, tako da... Ali Nuni je jač od mene, realno. Jeste. Objasnio, pa dobro, nema šta. Ovaj, jel znaš gdje je centar sad, kako da dođem? Centar? Da. Pa znam neki put okada... Možda jedeš pljesku neko ono? Ma ja sam jeo, ja sam kobasice neke, ali kako želiš, kako želiš. Ajde, a brate, tamo će biti dosta dece, jel te, svi su pitaju za sliku i to. Pitaju me, brate, i okej, mnogo je lepa strana. Dobar osjećaj. Da. Eto, ljudi, to je to. Jedino što je sad fora, u 8 ujutru, ja sam ispred ove ekonomske, pa imam sutra čas. Dobro, pa ićemo zajedno s tom. Važe da me provozaš. To je to, brate. Ima da bude veći hype. Da, ljudi, znači vozit ćemo Mihajla autom do škole, ekonomska škola, tako? Ma blizu je 5 minuta, manje ekstra, pet. Ja sam uvijek išao u Beograd i u Nišu, u Novi Sad nikad. Da. Nisam išao, brate. Biće prilike. Ujem.
Se bojiš brze vožnje, brate? Pa, brate, kad sam, baka kad me vozi, baka prase. Da, pa imam... A, ne znam. Duva, brate, me zatrma u nogu, jebote. Dobro, ono ima jači auto. Porsche, Porsche. Porsche. A i ovo isto dobro. Ovo je bolje od Porsche. Veruj mi. Kutri. Wow. Ja ti se nadam sve najbolje da skupiš i Q6. Nema Q6, bro. Ne, Q5 ima li? Ima Q5, Q7, Q8. Ja bih volio Q8, ali jako skup. Minu 30-40.000 euro minu. Q8 je 100k, ja mislim. Like ti ljudi i klip, ako želite da Mihajlo dođe do 100k. A što ne sremaš je ovo? Upalit ću live posle. Pa ti stalno svaki dan i ništa ne sremaš. E, bio sam kod babe nešto, nisam je video 2 mjeseca. Da. Brate, nisam je video, To je to, bro, bolje je preko. Znači ljudi, idemo sad da rezervišemo 2 noći, to jest ne 2 noći, 1 noć Gogi i ja. Da. Ana Lux hotel, 4 zvezdicima, brate. Tako da očekujemo baš i dobru hranu ujutru. Jer ono, popit ćemo za stream. Miki, ja ću se napiti, ja ću popiti 3-4 i ječmo. Okej. Može, a? Može. Ajde, vidimo kolika je cijena, ništa ne znamo, pokolo. 100 evra. A ništa misliš? Masku nisam ponao. Pa ko je red, Miki? Hello, man. Hello. I want to sleep in hotel. You have to ask me. Koliko cena noći? Mi nemamo jednu sobu, sobu, trajite 10 dana. Koliko nema sreće? Nema. Miki, morat ćemo tebi spati. Ne može? Može, može. Aj, jel. Jel imaš neki hotel? Ima hotel Stinko. A loš? Možete tamo da provjeri kako je nešto. Je li loši? Mislim, po zvezdicama. Pa, tamo je 3 zvezdica, ali je pristojan hotel, ništa nije. Ali je dobro, ovaj hotel, čovječ. Brutalan, brate. Ovi 2 panela, ne znam stigli. Nažalost, ništa nema što od stanje te sobe. I to sam im dala, znači, u njih 5 ovako je porodice, ne koji su kuđe. A koliko košta? Pazi, jednu osobu mi je 4-4. Još bolje. Ona je jeftinija. Jes. Hvala. Gdje se to nalazi? Ovo sad kad krenete od rampi desno, vozit ćete samo pravo, prećete Nišavski most i levo... Idemo da nađemo hotel, Miki. Ajmo Miki. Znaš ti koji je to hotel, gdje je? Ne, nisam ti ja u hotelima najbolje. Nisam nikad išao u hotelima. Ljudi, idemo u drugi hotel, bro, to je skupo 4.500 po toku u Beogradu, čovječe. Ljudi, Miki je baš visok, Miki je skoro 180. Znači, ljudi, Miki je već od mene, evo, ajde vidimo, to se meri. Čekaj, stani, da udaljim se. Dobro, meni kačket još... Mislim, koliko? 177. Tako sam čuo, toliko sam se merila. Simco hotel. Idemo ljudi da tražimo hotel. Ovo je baš lep. Što je jebi? Ono se kasni. Šta ste planirali večeras? Gde ćete? Šta? Pa da, tu ćemo streamovati. Dobro, cijelu noć. Pa nećemo cijelu noć, mi smo uzeli hotel. A nismo tjeli da vam smetamo. Što da smetiš? A ne se. Se treba spustim krošake, što da plaćate tamo? Što da plaćate, ja spustite platinu? Ja sam njemu rekao, meni... Pa nismo htjeli otku znao. Gledaj kolika kuća, čoveč. I svaka soba krevet. Da. Pa već smo uzeli hotel, to si smo platili, jes? Dobro, nije važno sad. Pa, nema veze, gospodine, nama je super ovo. Pa pusti gospodina. Gledaj ti ovo. Mogli smo ovdje četiti. Ali buraz, nismo mi platili, gledajte. Samo lično kartu. Ovo je čovječ. Je li ovdje Mihajlo streama? Ne. To je na Veljka. Veljko car. Znači Veljko je Mihajlo brato. Evo ovako. Opa, GG. Dobar monitor čovječ imaš. Da. Koji se gasi je? Gasi mi se, ne znam zbog čega. Pa, stres obica, brati. Pazi na krevet da ne padneš u jamu. Ima rupu. Ima rupu. Stavit ćemo ovo ovako. Nešto samo da vam kažem. Sve je bilo ovo drugačije. I verovatno si svestan da... Čuo si za smrtni slučaj. Da, čuo sam. Moj sačuć. Hvala. Možete nešto tako da probate zvučnika ili na tiho? Nećemo muziku onda paliti. Jedino ako su donacije na slušalici. Vi ćete streamujte ovdje. Da, ne, ja ću... Ma možemo mi u hotelu streamujem, ne moramo... Da. Zezite se tu. Bolje to. E, ali prvo se raskomotite, umite se i dođite dole da... Na večeru, moja švojni, PVC prozor. Balkonska vrata. To se balkon. Prozor daj. Drži ovo. Tamo se prosuči. Idem ja da se prosuči, ja se prosuči. Tamo imam babaroga, ne mali izlazi što je ubi Bože. To ništa nije sređeno, ali dobro, trudimo se. Super, svaka čast. A studio je li gore? To će da bude studio nekada.
Pa skupit ćeš, koliko je donacije skupio? Pa ne znam, mislim da je to nekdo oko 2000, mislim radi, dečko nekada radi. Pa nije dugo streamao, sad treba da se vrati posle. A ne znam, da vas ne ganjam gore, da idete. Ne vem se, pa. Super će to biti. Snimim kada u studiju, ekstremno ti. A ja kada? O, White Shark. Čovječe, to je super. Znaš koji su odlučnici? Znaš koji su odobri neki? Indeks se snage. Da. To kad pustiš na malo više, ovo. To ti pomera u trugove. Da. Okej. Idemo da večeramo. Idemo da večeramo. A čekaj, piva, šta će ovdje? Pa ne znam sad doma da pijem pivo, a? Kako želiš? Ta, vrati. Može, aj pivo ću sad odroknuti jedno. A meni će udariti brzo i meni odmah napijem se brzo. Piv. Napi se, ovo, nema kontrole. Štigo. Može jedno. Ja, ljudi, uzet ćemo. Miki, ti ne piješ. Ne pije. Ne pije, Mihano, nemoj ti. Ma, pusti. Ne smije. Nemoj da mu daješ... Može pola časa, ali manje. Ne smije. Objasni. Čekaj. To je to sad. Ljudi, idemo da večeramo i to je to. Ljudi, evo ga, znači, sad smo, sad idemo u hotel, znači, 4 ujutro bili smo kod Mihala. Ja, znači, iz ove perspektive. U 4:30 stižemo u hotel, čovječe, spaćemo 3 sata. Ekstra, ekstra ljudi. To je to, ništa, čujemo se ujutru, braću. Ćao! Nema lezu. Beži se, Miki. Prvim. Uzmi ovu kapicu i stavi u gusku. Treba si mi na vreme staviš. Znači ljudi, vozamo se sad malo, idemo onda kod Mikija da večeramo. Pa ćemo da imamo, možda ćemo večeras neki futbol. Ako uopšte ima, ne znam. Sad, malo pušu, kupit ćemo ovdje nešto. Možeš brzo vožnju? Nemoj. Daj meni selfie malo. I ja ću se udariti. I mene uvati se. Evo nas ljudi. Malo ja preuzimam scenu. Ne cek. Daj meni malo. Daj mi go. Vozi se ljudi, Pirot je zakon. Pa daj mi, daj mi malo tamo kameru. Samo. Ovako? Bro. Ja sam vam šef, ovo brza vaše pesme su trash. Odrazio si mi, kako ti si ti? Ajmo ljudi, GG. Znači moram da pohvalim, Miki, pa Miki nam ostatao, Miki dođi vamo, pređi, ajde. Ne možda pređi. Znači ljudi, moram da pohvalim decu iz Pirota, znači toliko su normalno, dobra, kulturna, vas pitana, svaka čast, momci. Kako se zovete? Darko Cokolić, kako? Mi se, nas dvojica se zovemo Ognjeni. Ognjeni? Da. Steva? Steva? A, Petar. Peka i Zula. Nikola. Jovan. Joca. Joco! Znači ljudi moji, stvarno predobra deca u Pirotu, zadovoljan sam. Znači evo ga bajs, čio bajs tvoj? Da. Ajde vidimo kakav je, znači da prolazamo ljudi moji. Bunny hop. E, ovo! Opasan bajs, znaš? Snimi TikTok. Ljudi, malo se zezamo, ićemo kasnije da jedemo nešto, da se šišamo, možda ću se još šišati, vidjet ću, tako da čujemo se kasnije, lajkujte vlog. Ćao! Ajde pozdravi, mahnite u kameru. Ćao! Ćao! Ljudi, nastavljamo vlog, znači drugi dan, tu smo s Mikijem, igrali smo sad futbol, baš smo se ono i umorili, sve pili smo ovdje. Miki, šta imaš da kažeš? Ja sam se mnogo umorio, ali nema veze, bit će bolje. Idemo ljudi, znači fanovi, koji je ovo auto? Lada da nima. E, može ključ, brate, samo da prolazim malo. Unutra ti. To je to ljudi, aj Gogi ulazi. To je to, ulazimo. Opa, nemoj me zatvorati. Evo, tu su burazeri. Šta imate da kažete za vlog? Ništa, brate. Neće da se snimam, brate. Opa. Ljudi, prvi put vozim Ladu, gdje je ključ, kako se opali? Kvačer. Gdje je ključ? Pa vidi menjač, bro. Snime lepo, nemoj ti. Gdje, kako, gdje je kvačer, što je ovo? Ne. Ne seri, što je? Samo taj menjač. To je menjač, ova druga, treća, koliko ima? 5 brzina. Ljudi, ovo je, a lijepo snima, nema lezu. Lepo je, 0.5. A ručna, aha, ljudi, ručno smo zaboravili. Pazi na Rolls. Rolls Royce, lijepo je. Ujebem ti pilav. Ne cari.
Jalo. Ovo ide čoveče ljudi, ovo brutalno ide. Kako da ga zakrenem sad? Koliko je dobar auto čovek? Koliko ima ovo konja, momci? 60 kilovat. To ti 80 konja koliko. Če da imamo svetle kako idu? Ne znam da smo palio svetle da maj. Stvarno je prelep auto. Gdje ja da ga zakrenem sad ovdje? Au čovek, pa ljudi mi treba da se vratimo nazad, ja ne znam kako da ga zakrenem. Znaš da ću ga ovako? Jel, nema servo? Kako ide ručna? Nemam pojma. Kako? Ne ručna, nego... Ubil čovjek u auto. Ne caj. Kako da se vratim tamo? Ljudi, ovdje ide dobro auto, malo je kvačilo, zajebano, ali dobro. Pa ja jare! Da cipam ovdje na levo, desno. Može desno, desno, desno. Može, deš migovac. Proti meni neće. Alo, skloni se! Ne smeš ovdje. Ne sme tu. Ne sme, ne sme. Može, može. Može. Ne sme. Ne može, bro. Pa vidiš znak. Ali kažu može, ja verujem Piroćancima. Ljudi, ako sjebemo auto, jebi ga, platit ćemo, brate. Malo jači gaz, znam, to je problem. Unutra interijer, brate, koliko vredi ovaj auto? 100.000. U kogu je klasa ljudi moji, samo jebi ga malo naši kvalitet, ali dobro. Evo, gdje ću ga ukrenuti. Vidi kako drži volan. Jel težak servo volan? Ne, volan je brutalan. Kako je ručna? Jo, rikverc, kako je? Kako rikverc? Ne, ne znamo rikverc. Au, ljudi, ne znam rikverc. Pa snim je lepo, nemoj TikTok. Ekstra je 0.5. Ljudi, moramo ga zaokrenuti, ali najveći problem je što ja ne znam kako rikverc. Piše. Ali opasan auto, ljudi. Čedimo kakav koštica. O, gdje su djeca, gdje su djeca. Jebo, to je pojete! Sada da pitam čovjeka kako. Ne smo ovdje djeca, ljudi moji, ne smo se zjebati. Pite, pite čovjek. Izvinite, gospodine, prvi put vozi moj auto. Kako je rikverc? Djeca. Rikverc? Danas sam položio. Pa piše. A gdje piše, nije ovo... Skroz djeca dobro. Kako je rikverc? Na ladu. Pa pišu. R je vamo. Vamo, kao šest. Natisni dolanje. Natisni i onda desno. O, bravo gospodine, hvala. Sad ćemo i da ga zakrenemo. Jel ima ovdje neki? Hoćemo ovdje? Na jednosmjerno. Vamo, vamo, vratit ću se. Ljudi, prvi put vozim. Neko će reći, ja si mogu si to sam da vidiš. Ne, ajde, malo se zezam. Sad ćemo udariti čovjeka. Pazi, čovjeka. Neki desno. Jel dobro vozim, gospodine? Da. Ugasio se! Imam te povalimo. Ej, jevi ga, kako sam u... Ajde, pali se, gdje je klasno. Majko moja... Pazite! Nemo TikTok snima, je, lezi. Daj vam ovo da ste joj... Ne brinite, ja ću polako za dečicu. Evo, ljudi, ide ovaj auto, opasno. To. Ekstra ljudi ide auto. To moram da spazimo za decu, nije se pacio. Gledaj, pravo. Da. Wow. Ovaj vlasnik se ustru 100%, znači već 20 minuta ovođa. Ja pregledam. On je veliki fan. Jasno. Sad ga imamo, ubacimo ljudi, sad će zezmo probiti. Dali smo žmigac desni. Ej, ovo! Spori me, spori me. Jebote, naš zajebano košnicu. Izvinite, gospodine. Stani, stani. Što okolo se? Stani da izađemo. Da, mrkno. Još pravo kome? Još, još. Tamo da je... Ljudi, znači košnice stvarno... To radit, koji kurac. Dobre, još. Kako dobro koči, čovječ. E, levo, levo, daj, levo. Da, da. Malo se zezao, naravno. Ja se usro. To je jednako pička. Mirac. Ubićem. Polako pa je. E, sad ovdje treba da se uključimo. Prva, migavac, uskoro. E, to je to ljudi, vraćamo auto vlasniku. Sve je bilo po redu. Sad će nam vrlo da... Oj, duktero ti, rore. Konj! Evo, snim konja. Jebem ti. Evo ga vlasnik ljudi, tamo. To je njegov, ovo je vrlo se ljudi. Sam autala! Zajeba, prvi put sam položio! Prvi put sam položio! Kako da... Gdje da ti ostavim? Opasan ljudi, auto stvarno.
Evo, ako ćemo sva četiri. Nema sva četiri. Gde sva četiri? Klima. Sva četiri ljudi uskoro ćemo paliti. Uskoro. Pazite smo iz brzine, gasimo auto i to je to. Ljudi, čamo se kasnije.